I onda sam bila na tom ritualu i bilo je jako zanimljivo jer je to onako jedan dalek kraj u Meksiku do kog se teško stiže, usred neke pustinje i bio mi je zanimljiv ceo setting, iako na mene u tom trenutku taj pejotl nije imao nikakvo dejstvo. Da počnem s tim da predstavim našu današnju gošću, Dunju Stojković, koja je psihoterapeutkinja i za nas jako interesantna i iz razloga, mogu da počnem od toga kako smo u stvari Dunja tebe upoznala. Tako što je jedna moja klijentkinja tokom terapije rekla da joj je neko doneo iz zemlje gde je to legalno neke pečurkice. I ona je mene pitala da bi ona to probala i voljela bi da ih iskoristi u psihoterapijske svrhe i šta ja mislim o tome i tako dalje. I ja sam se našla zatečeno zašto sam shvatila da ja ne znam ništa o tome i negde shvatam da i mnogi psihoterapeuti verovatno ne znaju ništa o tome i ne znaju na koji način to uopšte može da se upotrebi u psihoterapiji. I onda sam krenula da se raspitujem kod kolega i koleginica da li oni znaju nekoga ko o tome nešto zna. I onda sam tako dobila tvoj broj, čuli smo se telefonom i ti si onda meni ispričala svašta nešto interesantno. Kada smo razmišljali o tome da radimo ovu epizodu, definitivno sam želela tebe da pozovem, ne samo to zašto si ti mene dosta o ovome naučila, nego što sam u stvari shvatila koliko mi malo o ovome znamo. Ne samo u opštoj populaciji, nego i mi psihoterapeuti i psiholozi. Da. Tako da ono što želim sa čime želim da krenemo jeste i ono što sam verovatno i ja tebe tada pitala, jeste da nam kažeš uopšte šta su psihodelici i odakle oni u psihoterapiji. Hvala ti na pozivu u emisiju, ja sam se baš obradovala kad si me zvala. Volim da pričam o ovoj temi, pravo si ne zna se mnogo, sve se više zna, ali eto prilike da nekako saznamo još nešto. I jeste nekako imam utisak da kad je nešto o nečemu mnogo ne znamo, onda imamo zapravo jako puno razmišljanja i smatranja na te teme bez puno podataka i onda bi baš nekako voljela, cilj nam je da damo što više informacija danas. Tako da krenemo od toga šta su psihodelici, šta se sve podrazumeva pod njima, šta oni rade. Pod psihodelicima podrazumevamo supstance koje na neki način menjaju našu svest. Ovaj termin uopšte znači nisu se oduvek zvali psihodelici, tek negde 50. godina je skovan taj termin. I ono što on znači jeste mind manifesting substances. Znači, supstance koje na neki način otkrivaju, manifestuju neke sposobnosti našeg uma koje nam možda nisu tako lako dostupne u ovom stanju svesti na koji smo navikli. Pitala si me odakle psihodelici u psihoterapiji. Pardon. Pre nego što kreneš na to, koje su sve supstance psihodelici? Imamo ove supstance koje su prirodne, koje potiču iz prirode i imamo supstance koje su na neki način napravljene u laboratoriji, sintetizovane u laboratoriji. I onda od ovih prirodnih, recimo, sad njih ima mnogo, ne bih mogla baš da napravim sve, ali neke najpoznatije su, recimo, psilocibin, to su halucinogene pečurke, ibogain, to je jedan afrička biljka neka, koja isto tako ima psihoaktivna svojstva, ayahuasca, koja je u stvari tekućina koja se pravi tako što se kuvaju dve različite biljke, kokain i mnoge druge. A od ovih najpoznatijih koje su sintetizovane imamo LSD, MDMA, ketamin i to su onako, sad imamo i razne neke nove, mislim mnogo od njih se sintetizuje sada, ali ovo su neke, da kažemo, najpoznatiji i one koje se najviše koriste u istraživanjima. I sada, otkud oni u psihoterapiji?
A otkud oni, tu ćemo malo duže da popričamo o tome, jer nekako to otkud oni u psihoterapiji, da bismo shvatili lepo otkud i da bismo shvatili kakav status oni trenutno imaju u nauci i u zakonu, stvarno moramo da se vratimo onako dosta daleko u istoriju, ali probat ću onako da skratim. Da, zato što nekako imam utisak da kad pričamo o tome, neko kad spomene psihodelike, barem u meni što bude u glavi, jeste ono kao hippie pokreti, ljudi koji haluciniraju na sve strane i give peace a chance. A druga varijanta su ono što bi, ne znam, možda rekli neke generacije, ono kao propaliteti koji sede po kućama i samo to rade i ništa drugo. I onda nekako mogu da shvatim koliko je to teško povezati i otkud sad to u nauci i u psihoterapiji. Da. I to što si sada rekli jeste deo te istorije, ali vidjet ćemo koju je ulogu igralo. Dakle, ako se vratimo baš onako daleko u prošlost, antropolozi nam kažu, recimo, da je skoro svako ljudsko društvo imalo neki način dolaženja do izmenjenih stanja svesti. Bilo da je to kroz ples ili kroz muziku ili kroz korišćenje biljaka sa psihoaktivnim svojstvima, ali skoro svako društvo je imalo neki svoj način. Pa ih je to navelo da pretpostave da su izmenjena stanja svesti neka prirodna pojava kod ljudi ili možda čak i potreba, jer mi znamo da ljudi nisu samo kognitivna bića, već su i emocionalna i telesna bića, ali isto tako i spiritualna bića. I ove supstance su dosta davno korišćene najviše u spiritualne svrhe. Tako da oni pretpostavljaju da je ovo prosto bio njihov način nekako dolaženja u kontakt sa tim i da je to jedna prirodna potreba čoveka, jer se toliko nekako rasprostranjeno pojavljuje. Onda recimo zanimljivo je da su indijanci, meksički indijanci recimo, oni su imali, gradili su hramove božanstvima pečuraka, nazivali su ih Teonanacatl. Kažem zato što volim da izgovaram tu reč. I to znači u prevodu meso bogova. Oni su gradili hramove pečurkama i kroz rituale koji su obavljali sa pečurkama su komunicirali sa duhovima koji su im prenosili neke bitne poruke i tako dalje. I onda kada je došlo do španskih osvajanja, osvajači su rekli, ok, vi ovo koristite da komunicirate sa đavolom, tako da ćemo strogo zabraniti upotrebu svega ovoga i ko bude uhvaćen, bit će mu izrečena kazna smrću, tako da ništa od toga. I onda su oni, nisu baš hteli da se odreknu svojih praksi, ali su ih pomerili onako u neke skrovite krajeve, tako da se to nastavilo, ali bez mnogo znanja Evropljana i osvajača. I sad kako je vreme prolazilo, polako se zaboravljalo na te prakse. Tako da je tamo negde 40-ih godina ti spisi su postojali o tome da je to nekada bilo, ali su ljudi počeli da pretpostavljaju da je to samo neki mit i da te pečurke zapravo uopšte ne postoje, da halucinogene pečurke ne postoje. Negde su mislili kao da oni u stvari misle na pejotl, jer pejotl se znalo da postoje, a kao pečurke verovatno je to nešto slično, samo nisu dobro protumačili spise. I onda je jedan američki etnomikolog, Gordon Wasson, odlučio da on želi to da istraži i da vidi da li je to stvarno tako, da li on možda može da pronađe ipak te pečurke, pa je otišao u Meksiko i tamo je u jednom planinskom selu upoznao jednu isceliteljku poznatu, zove se Marija Sabina, i ona je njemu pokazala pečurke i on je učestvovao u jednom ritualu sa njom sa pečurkama koji je ostavio snažan uticaj na njega, tako da se on vratio u Ameriku i u jednom poznatom američkom časopisu objavio članak o tome šta se njemu desilo, koji je naravno baš onako odjeknuo i onda je mnogo ljudi krenulo polako da odlazi kod Marije Sabine, među njima mnogi poznati kao što su John Lennon, Yoko Ono, Bob Dylan i drugi iz tog doba. I svi su oni hteli da vide šta se to tamo dešava, međutim, naravno, kao bilo šta što se tako popularizuje, je donelo mnoge probleme. Nažalost, Marija Sabina je posle nekog vremena bila izgnana iz tog sela zato što
zbog tog dolaska turista su se neke stvari zakomplikovale. Tako da je ona na kraju izjavila da se pokajala zato što je pokazala Vosonu moć pekšuraka, ali eto, to je bio neki sled događaja. I onda se sve to negde dešavalo 40-ih, 50-ih godina u isto vreme kada je Hoffman slučajno otkrio psihoaktivna svojstva LSD-a, tad su isto otkrivena psihoaktivna svojstva MDMA-a i isto je sintetizovan psilocibin. Znači, jedno su pekšurke koje sadrže psilocibin, a ovo je sintetizovana verzija toga. Recimo, jedan mali zanimljiv podatak je da kad su oni sintetizovali psilocibin, napravili ga u obliku pilule, oni su otišli nazad kod Marija Sabine da joj daju tu tableticu i da je pitaju... Da ona testira, tako je. Da je pitaju je li to isto, je li to stvarno to, i ona je rekla da jeste, dala je zeleno svetlo i tako su nastavili. U tom periodu, dakle, ljudi polako počinju da otkrivaju ta zanimljiva svojstva ovih supstanci i farmaceutske kuće postaju jako zainteresovane za to da se istraži njihov potencijal, da se vidi zašto sve one mogu da budu korisne, tako da kreću da šalju velike količine ovih psihodelika raznim naučnicima, najviše psihijatrima, neuronaučnicima i tako dalje, da oni vide zašto sve mogu da budu korišćene. I u tom periodu negde od 40-ih, 50-ih do 70-ih godina je urađeno nekih 1000 istraživanja sa 40.000, otprilike 40.000 ispitanika. I otkriveno je, to jest ta istraživanja su pokazivala da može da bude vrlo korisno u tretiranju zavisnosti, alkoholizma, pušenja, kod depresije, anksioznosti, za izazivanje mističnih nekih doživljaja, transcendentalnih iskustava i razne druge stvari. I sad, iako ta istraživanja ne bi zapravo zadovoljila današnje metodološke kriterijume, ipak su dosta obećavajućih rezultata pokazivali. I ono na šta sam naišla jeste da ih je bilo jako puno. Znači da se baš istraživalo u tom periodu. Jeste, pa kažem ti, mislim, 40.000 ljudi da prođe kroz ta istraživanja je prilično onako velika brojka, zato što je eksplodiralo, ljudima je bilo jako zanimljivo i govorili su o tome, psihijatrima je bilo jako zanimljivo, recimo, jer su shvatili da psihodelici na neki način izazivaju kao neki tranzitorni psihotični poremećaj. Znači, kao da učine da na jedno ograničeno vreme budeš psihotičan. I to je njima bilo jako interesantno, jer su smatrali da tako mogu bolje da razumeju svoje pacijente i da vide šta se tu dešava i kako mogu da im pomognu. Onda je... tu stvari kreću malo da se komplikuju, zato što su ove supstance malo iscurele iz tih kontrolisanih uslova. Volim to kao iscurele. Sigurno je neko nešto prokrijumčario. I tekako. Dobro. Ima jedno tu poznato ime, Timothy Leary, verovatno su ljudi čuli za to. On je bio profesor na Harvardu i on je... radio istraživanja sa psihodelicima, ali je polako počeo da zagovara masovnu upotrebu psihodelika. Čak izvini, negde sam čak čula da je on smatrao da to treba stavljati u vodu, da to treba svi da konzumiraju. Mislim, do te mere je. Jeste, baš je onako bio ekstreman u tome. On jeste smatrao to zato što je mislio da psihodelici pomažu da čovek dođe do nekih viših nivoa svesti i zato što se on zalagao za borbu protiv tadašnjeg režima i smatrao da psihodelici mogu da pomognu u tome, što se na neki način jeste desilo, jer kako su psihodelici, kao što sam rekla, iscurali iz laboratorija među omladinu, oni su krenuli da se masovno upotrebljavaju na tim protestima protiv rata u Vijetnamu i vremenom je to dosta privuklo. To je taj hipi pokret koji si pominjala. I to je vremenom privuklo pažnju vlasti, naravno. I ubrzo nakon što je privuklo pažnju su sve ove supstance postale zabranjene zakonom i svrstane u nešto što se zove Schedule 1 drugs, droge prvog reda, recimo. Što znači da
znači definicija te kategorije jeste da nemaju nikakvu medicinsku upotrebu i da su visoko adiktivne, visoke Ta odluka kad je donešena, ona bila politička odluka ili je postojalo nešto što je tvrdilo to, zašto su svrstane? Kako, mislim, to nikad ne možemo da tvrdimo baš onako 100%, ali je sada prilično opšte prihvaćeno, to jeste bila više politička odluka, zato što su politički razlozi bili jasni, a to da nema nikakvu medicinsku upotrebu istraživanja nisu pokazivala. Iako su tu mogli da se nađu mane tih istraživanja, ipak nije postojalo dovoljno istraživanja koje su potpuno ih pobijala. Tako da ipak ne možemo baš da kažemo da je to bila odluka zasnovana na nauci. I recimo zanimljivo je da je jedno istraživanje koje je iskorišćeno da se MDMA zabrani, da je kasnije otkriveno da u tom istraživanju konkretno uopšte nije korišćen MDMA, nego je korišćen crystal meth ili koji je sličan speedu. I sad mislim, to je vrlo štetna supstanca, to svi znamo. Ali, eto, znači to istraživanje koje uopšte nije koristilo MDMA je iskorišćeno da se MDMA stavi u tu grupu zakonsku. Tako da je onako, da kažem, prilično jaka pretpostavka da jeste bilo više politička odluka. I onda u stvari dolazi do jednog velikog zatišja, je li tako? Da. U smislu da nikakvog istraživanja, spominjanja psihodelika u nauci, u psihoterapiji, u psihijatriji nema jako dugo. Ne. I kako je onda došlo do toga da ne samo da ponovo ispliva, nego ono što bi možda mogla da kažem trenutno napravi jedan veliki naučni hajp. Znači, odakle, kako je to ponovo krenulo da se probija? Pa, iskreno ne znam baš koji su to konkretno faktori uticali na to da se baš u ovom trenutku to dešava, ali jeste bilo zatišje nekih 20-30 godina, recimo od 70-ih do 2000-ih. I nekako zato što su bile zabranjene zakonom i zato što su tada mnogi ljudi završili u zatvoru koji su se time bavili. Nijedan naučnik kome je bilo stalo do svoje karijere nije hteo time da se bavi dalje. Tako da jeste na neko vreme zamrlo i možda je razlog taj što je prosto prošlo dovoljno vremena da se malo slegne ta prašina i da ljudi ponovo se sete, to su isti ljudi koji su tada radili, su i dalje bili živi 2000-ih, da se prisete pa tamo smo otkrili neke zanimljive stvari, možda da probamo da ponovo pogledamo šta se tu dešava. Tako da su istraživanja ponovo krenula. I baš su se onako ubrzala, jer ja se sećam, radila sam master rad na ovu temu na Filozofskom fakultetu 2018. godine i tad kad sam ga radila, ja sam mogla da stignem da pročitam sva istraživanja moderna koja postoje u datom trenutku. A sad, baš kad sam se primala za ovaj podcast pa malo gledala šta sve ima, nisam mogla da stignem da iščitam ni listu istraživanja, kamoli sva istraživanja. Jasno. Jasno. Tako da je onako sada je baš renesansa istraživanja psihodelika i sad se opet pojavljuju neki slični rizici kao ranije, ali ajde, to ćemo potom. Kako si ti onda uplivala u tu renesansu? Kako je procurelo? Kako je procurelo kod tebe? Ti si završila psihologiju, upisala master, sad si spomenula da si radila master rad na temu. Možeš samo reći koja je tema bila? Tema je bila fenomenološko istraživanje subjektivnih doživljaja korisnika halucinogenih pečuraka. Fenomenološko istraživanje znači da sam se bavila time kakvo je iskustvo tih ljudi i prosto sam razgovarala sa ljudima koji su sami na svoju ruku uzimali ove supstance, a meni su samo prepričavali događaje i na osnovu toga sam ja radila neke rezultate dobila. Jasno. Da. Kako je to tebe zainteresovalo? Otkud ti u tome? Da. To nema mnogo baš veze sa, mislim to se jeste posle isprepletalo sa mojim studijama, ali inicijalno je bilo više ovako neka lična priča. Ja sam nekoliko godina pre toga upoznala neke prijatelje iz Meksika i uvek su me zanimali nekako ti krajevi, onda sam odlučila da ih posjetim tamo i da provedem neko vreme s njima.
Znači sve uvek počinje u Meksiku, to je meni sad. Da, vidiš? Da, dobro. Pa da, onako baš na izvor sam otišla. Taj jedan prijatelj mi je predložio da odemo u pustinju na jedan ritual, jednu ceremoniju sa pejotlom. I ja u tom trenutku nisam imala stvarno pojma šta je to i za mene su tad je pejotlo i bilo koji psihodelik. Znači, a evo sad da te pitam šta je pejotl, da znaju. Pejotl je jedan meksički kaktus koji raste onako pri zemlji, koji se konzumira tako što se jede sirov, znači iseče se sa zemlje i pojede se i on ima psihoaktivna svojstva. Da, i uglavnom se koristi u tim ceremonijalnim krugovima. Da. Onda je on meni to rekao i kažem ti, za mene su u tom trenutku psihodelici bili isto što heroin i kokain i tako dalje. Nisam nekako znala ništa o tome, niti pravila bilo kakvu razliku, tako da nisam baš bila oduševljena tim predlogom, ali onda mi je on malo objasnio o čemu se tu radi i kao ajde da vidimo šta je to. I onda sam bila na tom ritualu i bilo je jako zanimljivo jer je to onako jedan dalek kraj u Meksiku do kog se teško stiže, usred neke pustinje i bio mi je zanimljiv ceo setting, iako na mene u tom trenutku taj pejotl nije imao nikakvo dejstvo. Aha, znači i to može da se desi. I to može da se desi i dešava se, da. Posebno se često dešava, mislim da se češće dešava kada ljudi probaju prvi put. Jer kao da nekako tvoj sistem ne zna baš šta će s tim na neki način. Tako da, nije imalo nikakvog efekta, ali mi je bilo jako zanimljivo ceo taj setting i cijela priča oko toga i efekte koje sam videla kod ljudi sa kojima sam tu bila, koji su osjetili neke stvari i doživjeli. Tako da mi je to onako postalo interesantno i onda kad sam se vratila u Srbiju sam rešila da promenim temu master rada koju sam imala pre toga i da se malo dublje pozabavim ovim. Si u tom trenutku znala da je to već krenulo da se rade kliničke studije, kako se to psihodelici koriste u psihoterapiji? Pa tek kad sam krenula, tek kad mi je palo to na pamet da bih mogla da pišem o tome i onda kad sam krenula malo da istražujem, tek sam tad videla da se zapravo već nešto tu dešava. Začeci svega toga u psihoterapiji. Nekako, baš smo ovo što si pričala ranije, istraživanja koje su rađene, kako je sve to korišćeno, sve to negde razumem da to verovatno interesuje nekoga, naravno pa i nas u to nekako kao i psihološki i psihijatrijski i tako dalje, kako to funkcioniše mozak. Ali kad ga stavim, ali psihoterapija je jedan specifičan setting i svašta se tu nešto procesno dešava. Kome je palo na pamet, ajde tako da kažem, i ko je došao do te ideje da to može da se koristi u psihoterapiji? Mislim da je to počelo da se kao javlja kao ideja u ovom periodu koji sam pominjala kad su otkrivena psihoaktivna svojstva LSD-a, MDMA-a i drugih supstanci tamo 40-ih, 50-ih godina. Jer Hoffman kad je slučajno uneo LSD preko prstiju, on je imao jedno iskustvo koje mu je dalo neke uvide za koje je osetio da imaju potencijal da nešto tu u nama promene. I onda se nekako vrlo spontano i lako došlo od toga, krenulo od toga i došlo do ideje da može da bude koristan alat za različite psihoterapijske probleme. Ono što te sve vreme navodim jeste da kreneš da mi pričaš priču o Rick Dolbinu i kako su oni 80-ih zapravo krenuli vrlo jasno u pravcu onoga što će valjda ostvariti sledeće godine. Da. Da. Rick Doblin jeste jedan zanimljiv čovek koji sad ima oko 80 godina, a od svoje 18. godine je krenuo da se zalaže za legalizaciju psihodelika i za njihovo korišćenje u psihoterapiji.
Tako da tu možemo da vidimo onako koliko je to jedan dug put i koliko je potrebno posvećenosti i koliko je taj čovjek stvarno ima posvećenosti. On vodi čuvenu organizaciju MAPS, multidisciplinarna asocijacija za studije psihodelika. I organizacija MAPS je odgovorna za dosta kliničkih istraživanja najrelevantnijih trenutno, koja bi trebalo da sada u maju 2024. godine rezultiraju time da MDMA bude legalizovan u Americi, što znači da će lekari moći da prepišu MDMA za tretiranje posttraumatskog stresnog poremećaja ili PTSD-a. I to znači da, to kad kažeš da će lekari moći da prepisuju za tretiranje, to znači da će oni moći da se koriste u psihoterapiji i ta psihoterapija sa upotrebom psihodelika je vrlo specifična i drugačije nekako funkcioniše nego psihoterapija i pravci koje smo završili ti ili ja. I to me nekako baš interesuje da opišeš šta ja tu mogu da očekujem kao klijent, ajde da kažem kao klijent koji bi došao na to što će možda sledeće godine biti legalno u Americi. Da, pa možda da krenem od toga kakav je uopšte, da probam da nekako dočaram, iako je stvarno nije zgodno, kakav je uopšte to doživljaj kad si u izmenjenom stanju svesti, pa onda odatle može da bude jasnije zašto je terapija sa tim tako specifična. Sjajno. I to bi mi bilo baš interesantno, zato što, evo kad ja krenem od sebe i kad popričam sa mnogim ljudima o tome, ja negde pretpostavljam postoji jako veliki strah od izmenjenog stanja svesti. Nekako, pored toga šta mislimo, šta ćemo sve da doživimo i šta će sve da nam se desi, postoji veliki strah da ne isplivaju neke stvari koje su užasno strašne, sa kojima nećemo znači šta da radimo. I treća grupa straha koja nekako prepoznajem u ovom, što bi rekli, samo nekako u priči, jeste šta ako to što mi se dešava zapravo jeste ovo što su negde spominjali nešto što je psihotično, nešto što stvarno nije realnost i kakve to onda veze ima sa mnom, kako ja tu uopšte mogu da integrišem. Tako da postoji jako veliki strah o tome šta se dešava kad si pod psihodelice. Jeste i postoji sa razlogom. Zato što stvarno jeste vrlo često strašno iskustvo. Zna da bude vrlo korisno i vrlo nagrađujuće iskustvo, ali jeste i strašno. Šta se desi? Sad, opet kažem, nezgodno je odgovoriti na ovo pitanje zato što su ova iskustva toliko individualna, kao kad bismo pokušali da odgovorimo na pitanje šta se dešava ljudima u psihoterapiji. Da. Mislim, svakom se desi nešto drugačije, svačiji proces je drugačiji, tako i ovde, ali neka zajednička svojstva jesu da pod uticajem psihodelika, znači mi malo prestajemo da percipiramo ovu realnost onako kako smo navikli i možda možemo da nazremo to kroz, većina ljudi imala iskustva recimo sa alkoholom gde nam se isto menja percepcija i u tom pravcu ide i ovo, samo je malo specifičnije. Znači mi zaista na neki način malo gubimo kontrolu nad tim šta se u nama dešava. I to jeste negde poenta i potencijala psihodelika, što nam spušta mehanizme odbrane. Znači ono na što smo mi navikli, kako da se nekako čvrsto držimo, oni onako to razlože, u manjoj ili većoj meri, zavisi. Što znači, tu dolazimo do ovog strašnog dela, da onda isplivavaju stvari koje su nama bile teške i stvari zbog kojih smo i izgradili te mehanizme odbrane. Upravo tako i sad mi pada na pamet jedan moment, zato što kad gledamo u psihoterapiji, kada radimo sa mehanizmima odbrane, ono što prvo oni su nam jako korisni, oni su mnogo toga za nas uradili u životu, ako ništa, barem te strašne stvari da drže pod kontrolom. I kada radimo psihoterapijski, bar nekako ja to tako gledam i mislim da mnogi pravci to tako i gledaju, nikad ne skidaš mehanizam odbrane bez
nečeg drugog što možeš da ponudiš osobi. Znači, da li ćeš da osnažiš nešto drugo i onda mi ovo opet nekako kako pričaš ovde me ovako preseče kao kako misliš oduzeš mehanizme odbrane i ništa. Znaš, i šta se, jel uspemo da izdržimo to? Kompleksno pitanje. Ne, dobro je, odlično je pitanje, samo da imamo dakle krenu. Možda je dobar primjer baš ovaj MDMA koji smo pomenjali za tretiranje posttraumatskog stresnog poremećaja. MDMA radi mnoge stvari u našem organizmu, ali između ostalog ono što radi jeste da podiže nivo oksitocina koji je onaj kao molekul ljubavi. Oksitocin se luči kada dojimo, kada se porodimo, kada se ljubimo, kada se grlimo i tako dalje. Znači on stvara onaj lep, fluffy osjećaj da smo bliski, osjećaj ljubavi nekako. I MDMA podiže taj osjećaj, tako da on na neki način skine mehanizme odbrane, ali napravi jedan kontejner, jednu kolevku onako tih finih osjećanja koja dozvole ljudima da recimo prožive ponovo neku svoju traumu ako su bili recimo u ratu, da prožive ponovo svoju traumu na jedan malo sigurniji način. Podržani ovim osjećajem. Tako je. Jer ono što se njima dešava što se dešava ljudima sa ovom dijagnozom jeste da oni reaguju sada na razne stimuluse, na primjer na petardu, time što uđu u stanje panike i imaju osjećaj kao da su ponovo na tom bojnom polju gde su nekada bili i osjećaju se naravno užasno zbog toga. A jako je teško doći u kontakt sa tom traumom zato što svako diranje te traume dovodi do retraumatizacije i do ponovnog proživljavanja toga i onda samo postaje sve gore i gore. A ono što se dešava, što su otkrili da se u ovim studijama da se dešava, jeste da MDMA to nekako ublaži i onda čovjek može da poseti ponovo tu traumu bez da se retraumatizuje. I sada to svakako ne izgleda kao da, znaš, nije baš, postoji jedan film, ako ljude zanima da pogledaju, zove se Trip of Compassion, snimali su ga dvoje istraživača koji su učestvovali u ovim kliničkim studijama, to jest provodili ih, i onda su oni sa učesnicima snimili taj film i tu možemo da vidimo da se ti ljudi baš onako muče. Znaš, nije baš da su oni kao se smejulje i sećaju se tih stvari, nego se baš namuče, ali očigledno da je to opet dovoljno nešto ublažilo da su uopšte bili u mogućnosti da se vrate tamo. I često onda, malo pre si rekla, ok, nama se skinu mehanizmi odbrane i onda ništa. Nije ništa. To jeste poenta, što se nekako najčešće na kraju tog procesa desi neka spoznaja, desi neki uvidi, to se nekako spakuje. I ljudi dolaze do nekih, sad do različitih uvida, ali recimo do uvida da ja sam sad siguran zapravo odnosi u kojima sam osjećam koliko tu ljubavi ima, koliko nisam mogla da osjetim tu ljubav do sada jer sam bila previše zaključana u prošlosti, ali sada sam nekako uspela da kroz to prođem i da ponovo se osjetim sigurno u ovom odnosu i da nekako se u meni staloži da je ovo nešto što mi se desilo ranije, da se ne dešava više sada, da sam sada okej, i tako dalje, i tako dalje. Dobro. Vraćam se, vidimo o čemu pričaš, jasno mi je kako, zapravo dok opisuješ i vidim neke stvari koje su povezane sa procesom psihoterapije, pa bi baš želela da te dalje onda nekako poguram da mi kažeš šta se dešava u samoj terapiji, kako ona izgleda. Da, trenutno ono što su, dakle, mislim, ja sam bila pozvana u jednom trenutku, koleginica koja se isto bavi ovom tematikom, Aurelija Đan, me je pozvala da idemo zajedno na jedan trening koji je organizovala ova organizacija MAPS, koju sam pominjala malo pre, na Jahorini. To je bilo u septembru ove godine.
gde su oni želeli da terapeuti sa ovih prostora prođu kroz tu prvu fazu treninga za upotrebu MDMA za tretiranje PTSD-a. I tamo smo učili o tom protokolu kako izgleda terapijska upotreba psihodelika, iako su nam naglašavali da ovo definitivno nije jedini način. Zato što sve što se sada istražuje je, iako imamo sva ta istraživanja od ranije, ali opet sada su nekako rigoroznije, drugačije i prosto svi oni kažu da ovo je tek nešto što smo otkrili da funkcioniše, to ne znači da je to jedino i sigurno ćemo vremenom otkrivati mnogo toga. Ali ono kako za sada taj protokol izgleda jeste da znači osoba dođe u određenu ustanovu i tu su 2 terapeuta. Uvek je tu terapijski par zato što je ovaj rad dosta naporan i traje mnogo sati. Tako da mora da postoji nekako ta podrška. Kada osoba dođe, prvo se sa njom radi nekoliko pripremnih sesija, što znači da se oni upoznaju, popričaju o tome koja je problematika, kakva su iskustva. Tu se isto tako uzima dosta bitnih podataka o tome da li su imali u svojoj prošlosti ili u bliskoj porodici neke ozbiljnije mentalne poremećaje kao što su psihoza, šizofrenija i slično, jer su to kriterijumi za isključenje. I isto tako da li su imali neke probleme sa srcem, to su sve isto kriterijumi za isključenje. Ako prođu, onda im se objašnjava polako kako izgleda to šta mogu da očekuju, jer ako nikad niste imali iskustva sa izmenjenim stanjem svesti, stvarno može da bude vrlo preplavljujuće, tako je, i da bude strašno i da nekako, pošto kad psihodelik krene da deluje, on ima određene utice na telesne procese, pa onda možeš da osjetiš da ti srce brže lupa, da ti nešto migulji kroz telo, da ti je hladno, da ti je ovako, da ti je onako. I ako nisi pripremljen na to da će ti se to desiti, možeš da kreneš da paničeš prosto jer ne znaš sad odakle to. Tako da te pripremne sesije služe za to da se ljudi lepo pripreme i da znaju šta ih čeka da bi se što više smanjile te negativne reakcije. I onda kada dođu sledeći put na samu sesiju sa psihodelikom, daje im se psihodelik, u ovom slučaju MDMA, oni to uzimaju i uglavnom je potrebno negdje između pola sata i sat i po, zavisno svi od čoveka, da krene efekt. Za to vreme terapeuti, ljudi se podstiču da drže sve vreme one eye shades, kako se zovu, povezno očima, maska za očima. Ono što idemo kad spavamo. Tako je, kad hoćeš lepo da spavaš, da drže to. I sve vreme je tu muzika. Muzika je jako bitan deo svega. Tako da se svime time i muzikom i tim povezom podstiču da idu unutra. Jer isto tako kada psihodelik krene da deluje, pa recimo ako izazove neke vizualne halucinacije, mi možemo da onda gledamo naokolo, da nam to bude zanimljivo i tako dalje i da nas nekako odvuče tamo, a da ne odemo da pogledamo u ono što je teško. Tako da ovo podstiče ljude da idu unutra. I to mi u stvari sad skreće pažnju na to da je to prva velika razlika između toga kad koristimo psihodelike u terapijskoj seansi i kad ih koristimo rekreativno, gde obično, i to smo pričali, se ode, ne znam, u neku prirodu ili zapravo imaš negde gde imaš jako puno stimulusa koji ti odloče pažnju s polja, a onda što se dešava unutra nije fokus. Ovde je baš fokus na unutra. Jeste, baš tako. Dešava se da ljudi u tom rekreativnom settingu isto imaju neka duboka iskustva, terapijska, ali manje je verovatno nego na ovaj način. Jer je ovo baš tome služi. Tako da onda kad se tako napravi jedan lep setting, da oni mogu da odu unutra, polako se čeka da efekti krenu, ako osoba postaje malo uznemirena, pomaže se time što se podstiče da uradi neko abdominalno disanje, neke tehnike uzemljenja i slično, da prođe lakše kroz tu prvu fazu.
I onda onaj način, rekla si u jednom trenutku da je drugačiji rad nego u psihoterapiji, jeste drugačiji, ali su principi vrlo slični, jer ovo je kao neka pojačana psihoterapija na neki način. Pojačana psihoterapija u tom smislu što puštamo klijenta, mislim, mi ovako u psihoterapiji najčešće pričamo o tome da ne lečimo mi, jel tako, nego da osoba sama ima sve odgovore, da ne možemo mi da joj dajemo odgovore i da ono što mi radimo jeste da neko pomažemo osobi da dođe do njih. I to se isto dešava ovde, samo što je ovde još naglašenije, zato što je taj proces tako... Kao ubrzan. Pa i ubrzan, ali intenziviran. Znaš, jer ti možeš u normalnoj psihoterapiji dosta dugo da se boriš sa odbranama i da nekako igraš oko njih i da... A ovde, pošto se tako brzo sklone, onda taj proces koji se dešava iznutra bude mnogo intenzivniji i brži, naravno. Ono o čemu oni govore dosta jeste nešto što se zove naša unutrašnja isceljujuća inteligencija, tako je nazivaju, koje smatraju da je kao neka prirodan tok naše psihe da želi da se isceli. Neka, recimo, analogija je da ako se ti, recimo, posekšeš ili nešto, se nabodeš na nešto i odeš kod lekara, on će da ti to skine, on će da ti dezinfikuje ranu, on će možda da ušije. Znači, on će da stvori sve uslove da se to zaceli, ali on neće da zaceli. To će raditi telo. To će raditi telo. I telo će pokrenuti brdo vrlo kompleksnih procesa da zaceli tu ranu, ali ne lekar, nego telo. Lekar je napravio pogodne uslove da se to desi. Jasno. To je ono što se dešava i ovde. Znači, terapeuti su tu da naprave pogodne uslove da osoba prođe kroz taj proces koji treba da se desi, ali nikad zapravo ne zna kako će ta osoba proći. I to je stvarno jako zanimljivo, jer kad gledate te snimke ljudi i na koji način oni dođu do tih odgovora i koliko je to vrlo nekako nelinaran proces. Znaš, nije ono kao sad je otpor, pa je sad suočavanje i onda je to. Nego je to nekako čas je u otporu, čas nešto shvati, pa se vrati, pa opet ode na neku drugu stranu. I kad pogledaš onako ceo proces, baš bude fascinantno koliko je za svakog drugačiji taj put i koliko niko od nas nema šanse da pretpostavi da će baš to toj osobi značiti. Baš to osjećanje, baš taj uvid, baš... To mi je slično sa psihoterapijom. Da je nekako vrlo individualno i da nema svoj korak koliko god bi mi volili da ima neki svoj korak. Jeste. Mi onako želimo, čini mi se u terapiji često da bi i nama bilo lakše da imamo neke jasne korake i da strukturišemo i tako dalje. Ali čini mi se da svi mi koji radimo vidimo brzo da to teško tako ide i da se zapravo brzo udari u zid kad pokušamo da stavimo ljude u neke kockice. Da. Još jedna bitna stvar ovde jeste što ono što je drugačije u odnosu na regularnu terapiju jeste što osoba nije baš u stanju da razgovara sa tobom, mislim, regularno, jer je u izmenjenom stanju i unutra i nije baš sigurna šta se dešava spolja, šta se dešava unutra. Tako da terapeuti imaju jedan vrlo, vrlo nedirektivan pristup, što znači neću te ja pitati sada i sad si se setila tog iskustva, ali misliš da to možda ima veze sa bla, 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 kao što ćemo raditi u terapiji? Ne, jer time mi vodimo proces, a ne želimo da vodimo proces. Nego mi pomažemo najviše ljudima da ostanu sa tim što jeste. Iako u ovom trenutku se recimo osoba osjeća isfrustrirano jer govori, ne znam, ali ja sam očekivala da će ovo biti drugačije, zašto je ovako, ne osjećam se dobro i tako dalje. Nećemo brže bolje pokušati da učinimo da se osjeća bolje, nego ćemo da pretpostavimo da šta god da se pojavljuje, apsolutno treba da se pojavi i ima svoju svrhu i onda ćemo pomoći samo osobi da ostane sa tim što jeste. Često se u ovakvom radu koristi dodir, u smislu hvatanje za ruku, stavljanje ruke na rame ili malo onako kao neki poluzagrljaj. To baš želim, tu nastavit ćemo ovo, ovde baš želim da te zaustavim zato što sam sigurna da će mnogi, a posebno terapeuti, imati pitanja na ovu temu. Prvo si mi spomenula ovo kao
ne možeš ti tu sad direktno da razgovaraš i vodiš razgovor sa osobom jer je ona malo i pogubljena i izgubljena u tom nekom settingu i onda mi se naravno, meni se upali ono kao crvena lampica koja kaže koliko je ta osoba tu bezbedna, koliko je otvorena nekoj manipulaciji, koliko god mi želimo da verujemo da svaki psihoterapeut funkcioniše iz jednog vrlo etičkog momenta, ali otvoreno je jako veliko polje. Ne kažem da nije ni u samoj psihoterapiji ovako. Znači, taj jedan moment kako obezbeđujemo tu bezbednost i ovaj moment vezano za dodir. Postoje psihoterapijski pravci da je dodir vrlo dozvoljen i čak veoma značajan. Sastavni deo. Tako je. I postoje oni pravci koji verovatno se naježe kad pomisle na to da ti ćeš kao bilo šta više odrukovati se sa svojim klijentom. Kako se to reguliše? I dodiri manipulacijama. Sad je možda komplikovano. Nije jer je vrlo vezano. Upravo si onako potencijal za manipulaciju je veliki jer osoba stvarno jeste prilično bespomoćna tu. Što samo znači da je koliko je bitno da bude dobro regulisano to što se radi. To ne eliminiše nikada u potpunosti, baš kao što si rekla, kao ni u psihoterapiji, ali je jako bitno da se mnogo trudimo da to rade ljudi koji su stvarno za to obučeni, da ne bi dolazilo do takvih stvari. Ono što je protokol jeste da se oko dodira dogovara na jednoj od ovih pripremnih seansi, baš zato da ne bi dolazilo do zloupotrebe. U smislu, ako mi pre seanse sa psihodelikom se dogovorimo, ja tebe pitam je li tebi ok da koristimo dodir i ti kažeš recimo ok, onda specifikujemo koji dodir tačno. Je li ok da uhvatimo za ruku, je li ok da ovde, je li ok da onda. Nikakav seksualni dodir nije dozvoljen, nijako je osobi to ok naravno. Ako osoba kaže da, kada se pojavi trenutak u seansi da procenimo kao terapeuti. Kad je pod dejstvom. Kad je pod dejstvom, jeste. Da procenimo da bi dodir bio poželjan, mi ga ponudimo i ako osoba kaže da, onda pružimo, a ako kaže ne, to poštujemo. Međutim, ako je obrnuta situacija, ako je osoba u onoj pripremnoj seansi rekla da ne želi dodir, a onda je u ovoj seansi sa psihodelikom rekla ne, ipak hoću, mi ne možemo, ne treba da je pružimo dodir, zato što se smatra da ne možemo taj odgovor tu da uzmemo kao pouzdan. Dogovorili smo se oko nečega kad je osoba bila u regularnom stanju svesti, to ćemo poštovati. I to im se negdje i kaže odmah na početku. Što ako sada kažete ne i posle zatražite, nećemo moći da pružimo dodir. I to sa jedne strane i taj dodir stavlja u neke svoje bezbedne granice, ali i ovaj moment manipulacije. Znači, neću slušati tvoj zahtev kada si pod dejstvom. Jasno. Tako je. Tako da mislim, dolazilo je do zloupotrebe i tu ima slučajeva, ali to su stvari koje očigledno ne možemo nikada da eliminišemo do kraja. Jasno. I onda prolazimo kroz taj proces dalje. Dolazi, kako se završava ta? Završava se tako što to traje oko 6 sati i zato je potrebno da psihoterapeuta, jer mislim 6 sati sedeti s nekim i biti potpuno pozoran na to šta se dešava je naporno, tako da se ti terapeuti malo smenjuju. I kada se završi 6 sati i osoba se vrati u regularno stanje svesti, onda dolazi kao neki noćni čuvar ili kako god, neka osoba ili osoba od poverenja toj osobi ili neko ko je zaposlen i ostaje sa tom osobom celu noć. Dobro, znači nije baš čuvar, ok? Nije čuvar, nije uniform. Vizualizaciju, security. Da, dobro. Ne, neko ko čuva. Neko ko, jasno. To. Tako da, ako se bilo šta desi što je, ako osoba krene da doživljava nešto što je teško, tu je neko da joj pruži podršku. Jasno. Isto tako terapeuti ostaju dostupni 24 sata nakon toga konstantno na telefonu i narednih nedelju dana su obavezi svaki dan da se čuju sa tom osobom, tako da je onako dosta je podraženo. I odmah sutradan se dešava ta integracijska sesija gde
se onda priča o tome šta je osoba doživjela, povezuje i integriše. To mi je isto jako interesantno pitanje. Tako nečak se u potpunosti sećamo, je li tako? Nema onog momenta kao u alkoholu kada se napiješ pa imaš crne rupe. Ti u stvari sve ono što se desilo dok si pod dejstvom psihodelika ti se sećaš. Jeste. Jeste, to je jako zanimljivo zato što dok si pod dejstvom psihodelika tebi se toliko često, toliko stvari dešava u tvojim mislnim procesima i osjećanjima i toliko je to nekako zna da bude i brzo i mnogo, da imaš osjećaj i nemaš šanse da ću ovog da se sećam, a onda se nekako potpuno sećaš. Sećaš se svega što se dešavalo, iako u tom trenutku nemaš osjećaj da će se to desiti. Prosto tako funkcioniš. Tako da onda u toj integracijskoj sesiji se nekako to rezimira. Nekada je dovoljno da samo terapeuti slušaju osobu dok ona to lepo sama sklopi, nekada je potrebno da malo pomognu. I kada se to završi, radi se još 2, znači radi se ukupno 3 integracijske sesije i onda se radi ponovo sesija sa psihodelikom. A te naredne 2 sesije će biti opet dan za danom? Nisu dan za danom, one su odvojenije, mislim da je posle nedelju dana ili tako nešto. A znači između jedne administracije psihodelika i sledeće prođe mesec dana. I tako se to desi 3 puta. Znači ima 3 puta jedna psihodelična sesija, 3 integracijske, jedna psihodelična trener i još jednom tako. I tu se ovaj protokol koji su oni radili zaokružuje i završava. I ono do čega su oni došli jeste da to istraživanje koje će biti iskorišćeno za ovu legalizaciju u Americi koju smo pomenuli je pokazalo da 2/3 ljudi 2 meseca nakon te 3 sesije više ne ispunjavaju kriterijume za PTSD, a da kod ovih drugih, ove 1/3, dolazi do značajnog smanjenja. Isto, samo nedovoljno da ne bi imali više ovu dijagnozu. Ono što me sada zanima me 1000 još stvari, ali zato što bukvalno nekako neke logističke stvari koje mi ovde padaju na pamet. To što ti kažeš da imamo 2 terapeuta, da to traje 6 sati, samo to dejstvo, pa onda imamo tog čuvara, pa onda su terapeuti dostupni 24 sata, pa onda integracija, pa prođe mesec dana, pa imamo sledeću zahteva jako puno poslovnih sati od strane terapeuta. I onda mi se tu stvara moment kao kako je zapravo taj vid terapije veoma skup sigurno i da to kad bude i propisano i pušteno će mnogo novca sigurno za to biti potrebno. A drugo, ono što mi sve vreme prolazi kroz glavu je ko nabavlja taj MDMA i odakle je on, kao nisu ga pravili u nekoj šupi pored, nego kako se ta logistika rešava i koje su to doze? Je li to nešto što se dobije malo ili koliko nam toga onda treba? Mislim, izvini, totalno sam u novcu ovde. Ali sve mi deluje jako skupo. Jeste. Baš juče sam čitala nešto o tome, recimo u Australiji može da se prepisuje od strane psihijatara psilocibin za depresiju koja je otporna na druge vrste lečenja i za posttraumatski stresni poremećaj može da se prepisuje MDMA. I negde sam pročitala brojku da bi to koštalo između 15 i 25.000 dolara po osobi, što je baš skupo. To je baš skupo i mislim da će morati da se nađu neki ekonomičniji načini vremenom. Mislim da sada su u fazi toga samo da se dokaže da ove supstance ne pripadaju u toj prvoj kategoriji najgorih mogućih supstanci. A da će ova pitanja toga kako da napravimo da to bude malo pristupačnije doći kasnije. Mislim da se već o tome priča na neki način, ali nisam se baš udubila u to. Drugo si pitala za to gde se nabavlja, tako? Da. Pa pravi se koliko ja znam u laboratorijama jer kad ti radiš kliničku studiju ti dobijaš dozvolu, znači da koristiš ovu supstancu na legalan način, tako da se onda ova supstanca proizvede u kontrolisanim uslovima u nekoj laboratoriji farmaceutskoj ili kako god. Za slučaj
studija. Za slučaj studija, apsolutno. I još nešto si pitala treće. Vreme i koja je količina doziranja. Jer se uzima veća količina, manja količina, kako je to? Pa ne znam koliko će ti značiti, uzima se između 80 i 125 miligrama MDMA. Ti sad meni reći je li to mnogo ili malo? To je jedna prosječna doza, da kažeš. Uzima se to između 80 i 125, a onda se posle nekih sati i po ili 2 daje po potrebi još pola od toga. Znači ako si dao 100, recimo daćeš posle još 50. Ako proceniš. To nije ono što se u poslednje vreme zove mikrodoziranje. Ne. Nikako. Mikrodoziranje je kad uzmeš toliko da ne osjetiš efekte. Znači mikrodoziranje treba da ima efekt kao neki suplement, recimo, koji ti ne osjetiš kad ga uzmeš, nego se taloši. Ko vitamin C. Koji isto ne osjetiš ni posle. Jasno. Da. Znači, ovo baš nije to i to ja mislim da isto ne, ovo je doza koja je dovoljna da proizvede vrlo vidan efekat kod osobe. I isto je neka doza za koju, pošto MDMA može da bude neurotoksičan u nekim većim dozama, ovo je doza za koju su procenili da je dovoljno bezbedna. Sada, kada si pričala o ovom delu da na početku idu te neke pripremne seanse i jedna od stvari, neke od stvari koje se gledaju jeste da će neki određeni ljudi biti eliminisani, odnosno neće biti podobni da prime ovakav vid terapije. Šta su zapravo rizici? Koga tu eliminišemo iz... Da. Ako što sam rekla, ako krenemo od ovih fizičkih rizika, eliminišemo ljude koji imaju neku istoriju srčanih problema, zato što utječe na onako ubrzan rad srca, tako da ako imaš već oslabljeno srce, može svašta da se desi, tako da se to odmah isključuje. A što se tiče psiholoških stvari, tu se isključuju osobe koje imaju istorijet psihoze ili nekih ozbiljnijih poremećaja. Sad je i to, znači definitivno se isključuju osobe koje u svom iskustvu to imaju. U nekim studijama se isključuju osobe koje imaju u bliskoj porodici. A u nekima ne, sad zavisi. Zato što malo pre kad smo pričali o tome šta to znači da je to tranzitorni psihotični poremećaj, kada mi zađemo tako duboko i sklone se odbrane i odemo u te neke procese koji su tako nestrukturisani, preplavljujući, mi odatle možemo stvarno mnogo toga da izvučemo, da imamo mnogo potencijala. Ali ako mi nemamo dovoljno jake stubove, ego snage, da se vratimo posle i da izađemo odatle i da sve to onda integrišemo u ovo regularno stanje svesti, onda možemo da ostanemo zaglavljeni tamo. Zapravo može da se desi da okine psihotičnu epizodu koja posle, mislim, ljudi se leče od toga medikamentima, budu hospitalizovani nekad i tako dalje. To nije previše često, ali definitivno postoji kao rizik i ne bismo baš voljeli s tim da se zezamo mnogo. Da, i to jeste jedna od stvari koje nekde i kad pričam sa kolegama i koleginicama i kada sam ja isto razmišljala o tome, mi smo svi učili i čitali da sve droge mogu da nam okinu psihotičnu neku epizodu, da se tu razvije neka psihoza koja će ostati hronična. I to je onda, ja mislim, negde uvek najveći ustupak svakoga kada razmišlja o upotrebi ovoga. I sad, pored toga što ti eliminišeš nekoga ko je to imao u svojoj istoriji ili u istoriji porodice, to ostaje kao rizik, jel tako? Jer mi nekad stvarno možda i ne možemo da eliminišemo nekoga. Da. Ostaje kao rizik, samo što stvarno istraživanja neka su pokazala da taj rizik jeste dosta nizak. Ima jedno koje je ispitivalo kao neku generalnu opštu populaciju, veliki uzorak ljudi, i podelilo ljude u one koji rekreativno koriste psihodelike i one koji ih ne koriste. I videlo kolika je incidenca pojavljivanja psihoza i drugih mentalnih poremećaja, suicidalnosti i tako dalje. I utvrdilo da ne postoji razlika
između ove dve grupe. Sad to nije baš onako vrlo kontrolisano istraživanje, ali malo je više opet, čini mi se, pod uticajem toga što je ovo bilo zabranjeno zakonom i što je toliko horor priča tada bilo plasirano o tome kako je neko uzeo LSD i onda je bacio svoju bebu s mosta ili šta već, za većinu se pokazalo da nisu istinite, da su ovi strahovi mnogo povećani time nego što se radi o stvarno tako visokom riziku, jer da je toliko visok rizik ne bismo baš koristili, niti bi vlade razmatrale da kao legalizuju ove stvari ako ti možeš u 50% slučajeva da napraviš još veći problem. Jasno. Ne bi se isplatilo prosto. Ono što je mene dosta umirilo u ovoj celoj priči jeste da kad sam ti pričala na samom početku o tim nekim grupama strahova koji se javljaju kad se pomisli na to da se konzumira psihodelik i posebno, ne znam, nekako brige nas kao psihoterapeuta kako je to primenjivati jeste da ono što vidim iz ovoga što sam ti ispričala su sve te stvari uzete u obzir. U smislu da je negde vrlo jasno da to nije isto kao korišćenje rekreativno, da bez obzira što ti rekreativno možda možeš da imaš neko, što bi rekli, spiritualno iskustvo, to ne mora da znači da si imao psihoterapiju, to ono što je negde jako važno imati u vidu, kao i ove sklonosti, znači i ka manipulaciji i ka svemu što možda ti se dešava u tom nekom izmenjenom stanju svesti, jer si ti tu jako ranjiv. Mislim, ti si u procesu terapije jako ranjiv, ali nekako imaš utisak da su tvoji mehanizmi odbrane su ti barem tu, znaš, kao i ti ih negde na neki način kontrolišeš. Veću si kontroli samog procesa, tako je. Ali ima i dosta sličnosti sa psihoterapijom i svega ovoga što sam pričala. Tako da nekako imam utisak da kad su prilazili su tome jako ozbiljno i da to nije bilo što je, kažem, uduvali se dvojicu u sobi i rešili ovo je baš bilo terapeutsko. Znaš. Da, nije bilo to, možda tako pokušano, ali nije to sad. Ali se slažem sa tobom da treba da budemo stvarno oprezni dosta, zato što se jednom već desilo to da se napravio veliki hajp oko ovih stvari. I ovo će da reši rat u Vijetnamu i da promeni svest svih ljudi i tako dalje. I onda se otelo kontroli i videli smo šta se desilo. I to može da se desi ponovo. Jer vrlo lako možemo opet da upadnemo u taj hajp i da krenemo da pravimo greške i da budemo nesmotreni i da preuzimamo rizike gde ne treba i da se onda ponovo desi da nešto što izgleda stvarno da ima neki dobar potencijal da nam pomogne za neka stanja za koje malo teže rešavamo na druge načine, da to opet padne u vodu i da se vratimo nazad kroz istoriju i da smo opet na nuli. Tako da ja stvarno ne zagovaram taj hiperentuzijazam, nego onako da nekako možemo da budemo na zemlji, da gledamo lepo, polako i staloženo zašto je ovo korisno, zašto nije toliko, da merimo rizike i da prosto... Da ga upoznajemo. Tako.